Dobrodošli u moj novi video na kanalu Moj svet biljaka. Ja sam Irena, a pred vama je moja lavanda. Ova lavanda je prilično mlada biljka. Prošle godine sam je dobila iz semena. Inače, lavanda je mediteranska biljka, ali možete je naći i kod nas i gajiti u našim uslovima. Vrlo je omiljena ukrasna biljka. Raste u obliku poluloptastog žbuna, koren je drvenast, račvast i prodire duboko u zemlju. Stablo dok je mlado je nežno, a kasnije i ono postaje drvenasto. Lavanda može da naraste u visinu od 40 do 60 cm i u prečniku od 80 do 120 cm. Neki hibridi mogu da narastu i do visine 1 metra, a u širinu mogu da narastu u prečniku do 1,5 metar. Cvet lavande je plavo, ljubičaste boje. Lavanda najviše cveta u junu i julu, prijatnog je mirisa koji potiče od nakupljenog eteričnog ulja lavande. Lavanda ima lekovita svojstva. Francuzi su prvi koji su uzgajali lavandu zbog njenih lekovitih svojstava. Koristi se u fitoterapiji, aromaterapiji, kozmetici, u kuhinji. Miris lavande otklanja nervozu i uznemirenost, opušta mišiće. Odličan je prirodni osveživač vazduha. Možete ubrati par cvetova sa stabljikom i staviti u čašu sa malo vode i na taj način vaša prostorija imaće prijatan i opuštajući miris. Cvet sušene lavande možete kupiti, ali ukoliko je imate možete je i sami osušiti. Osušena lavanda ima podjednako lep miris kao i tek ubrana lavanda. Od osušene lavande možete napraviti mirisne platene kesice koje možete postaviti u ormane sa garderobom i tako nećete imati problema sa moljcima. A platene kese možete staviti i u jastučnicu od vašeg jastuka i tako ćete se uspavljivati uz prelepe mirise lavande. U letnjem periodu poslužit će vam lavanda i kao sredstvo protiv komaraca i insekata. Što se tiče gajenja, lavanda nije zahtevna biljka. Vrlo je jednostavna za negu i gajenje. Ukoliko želite da uživate u njenoj lepoti i mirisu tokom cele godine, možete je saditi u saksijama, a možete je saditi i u žardinjerama i u baštici. Lavanda voli osunčana mesta i dobro podnosi sušu. U letnjem periodu zalivajte je 2 puta nedeljno ili češće u zavisnosti od spoljnih temperatura. Što se tiče sadnje, lavanda voli plodno i rastresito zemljište. Možete zasaditi u zemlju za cveće u koju možete dodati pesak i pregorelo stajsko đubrivo. Ukoliko nemate stajsko đubrivo, možete koristiti i običnu zemlju za cveće, kupovnu. Lavandu možete i orezati nekoliko puta u toku godine, početkom proleća ili posle cvetanja i na taj način podstičete formiranje jakog izbijenog žbuna, čime ćete dobiti sledeće bogatije i bujnije cvetanje. Što se tiče razmnožavanja, lavandu možete razmnožiti iz semena. Posijano seme klija vrlo dugo, 2 do 3 meseca. U početku biljka vrlo sporo raste, a nekada može da procveta i u prvoj godini. Drugi način razmnožavanja lavande je odvajanjem sadnica ili jednostavno otkinemo grančicu, to jest izdanak dužine 10 do 15 cm i uz pomoć hormona za oželjavanje možemo dobiti novu mladu biljku lavande. A ovo što vidite pred vama je moj pokušaj da razmnožim lavandu uz pomoć izdanaka. Otkinula sam par izdanaka i direktno sam ih zasadila u zemlju. Nisam koristila hormon za oželjavanje i nadam se da će neki od ovih izdanaka pustiti mlade korenčiće i da će se formirati nova mlada biljka. Toliko u ovom videu o
prelepoj lavandi. Ako vam se svidio video, obavezno lajkujte, komentarišite, iznosite svoje iskustva, zapažanja na ovu i slične teme. Veliki pozdrav, svako dobro vam želim, uživajte u proleću i cveću i u prelepim cvetovima lavande i predstojećem cvetanju lavande. Svako dobro vam želim.